poslednjih godina, naročito poslednjih decenija, ljudi su izgubili nadu da su promene na bolje u društvu moguće. Ljudi su zagledani u sobstvene interese, u sobstvene male partikularne probleme i nisu skloni bili da se udružuju, ne bili učinili zajedno nešto na poboljšavanju sobstvenog položaja. Novi optimizam već 16 godina i duže deluje na prostoru kako Vojvodine, tako i cele Srbije, sa ciljem da se te stvari promene i da podstakne nadu i optimizam među ljudima. Samim tim što smo se probili od 600.000 ili miliona spermatozoida do jajne ćelije i živimo na planeti Zemlji, moramo da budemo optimisti. Čim je nešto optimizam, onda je nevažno ni da li je nov, ni da li je stari, važno je da postoji. Ovde neko želi da ubedi ljude da su promene nemoguće i da je ovo što živimo najbolje moguće nešto. Novi optimizam i ljudi koji ga okružuju misle sasvim drugačije i misle da sa delovanjem kako u okolini bližoj, tako i u širom društvenom kontekstu moguće promene. Mi smo već 21 godinu i hronika ovog grada, znači kada otvorite arhivu, tu je sve. Ja prvo ne mogu da prihvatim da sloboda može biti delimična. Sloboda ili postoji ili ne postoji. Ta neka jugonostalgija je po meni sasvim legitimna za nekim periodom kad smo ja i moji prijatelji bili časni i kad se časno živalo. Ja verujem u taj bunt urbanog Beograda, urbane Srbije, zdrave Srbije i mislim da nije teško naći mogu. Kada dođe do osvešćivanja organizacije pobuna intelektualaca, tek tada će građanstvo početi da funkcioniše i civilno društvo se obnavlja.
ovakva okupljanja treba da dovedu do jedne sinergije ili do bar koordinacije ovakvih udruženja koje su na istoj platformi, platformi uređenja ovog društva. Novi optimizam je dugo godina zagovarao okupljanje ljudi ne samo u zatvorenim prostorima, nego na samim trgovima i na raznim alternativnim prostorima, gde bi ljudi pokušali da razmene nekako svoje iskustva i nekako svoje ideje u cilju promene postojećeg stanja. Želja nam je samo jedno! Želja nam je samo jedno! Da fašista više nema! Da fašista više nema! To što se dogodilo od 2018. godine i početkom 2019. godine u celoj Srbiji i ti protesti koji su se razlili u 100 gradova Srbije je praktično nešto što je Novi optimizam zagovarao sve to vreme. Poslednje dve godine delovanja Novog optimizma je zaista obeležilo javnu scenu, mogu tako slobodno da kažem, na celoj teritoriji Srbije. Mi smo organizovali preko 100 događaja u preko 20 gradova Srbije, kako na samim trgovima, tako i u svim mogućim dostupnim nama prostorima. Na tim događajima su se slale poruke da su ljudi, kada su zajedno i solidarni, spremni i u mogućnosti da menjaju svet oko sebe. Svaki zelenaš, nitko, hulja, đubre, govno, gad, mogao je sebi za nekoliko groša kupiti titulu veliki narodni rodoljub. Iskreno verujem da ljudi koji slobodno odlučuju su nepobedivi. I tako je u Šapcu. Moja poruka svima je da ako je to moguće u Šapcu, moguće je u celoj Srbiji. Preokret u delovanju Novog optimizma od kako se nalazi u Beogradu je svakako poziv koji je usledio iz slobodarskog Šapca da napravimo na trgu, to je bilo na neki način nešto što se u tom trenutku nije događalo nigde, a jedan festival koji bi se zvao Zona Novog optimizma, u kojem bi se razgovaralo o najaktuelnijim društvenim političkim pitanjima koje tište ovu zemlju. Mi smo to 3 godine zaredom radili, znači prekršt događaja, ljudi, poruka, raznih, kako da kažem, asocijacija koje su se napravile tom prilikom su zaista doprinele da Novi optimizam bude prepoznat na širem prostoru i da jednostavno postane nezaobilazan u svakom ozbiljnom produkcijskom poduhvatu kako Šapca, grada Šapca, tako i šire. Druženje sa dvojicom najpoznatijih
i trenutno najubojitijih karikaturista ove zemlje, Koraksom i Petričićem, je kruna našeg kulturnog, društvenog angažmana u poslednje vreme. Mi smo bili, kao Novi optimizam, ti koji smo spojili dvojicu velikih ljudi i prijatelja na prvoj zajedničkoj izložbi u Šapcu na trgu. Posle toga smo serijal jedan napravili zaista po gradovima Srbije zajedničkih izložbi i zajedničkih tribina koje su pokazale svu karikaturalnost ovog režima i da je smeh i izrugivanje nešto što ih najviše boli. Kada ja pravim karikaturu, ja se osjećam superiorno u odnosu na ove kretene koje ja crtam. Imamo problem i karikaturisti i mi koji se bavimo nekom satirom, televizijskom i pisanom i tako dalje, što mi više ne možemo ništa toliko da iskarikiramo koliko oni to realizuju uživo. Prvi put sam pre jedno godinu dana došao do ideje da bih uprkos svemu više voleo čak i to da prestanem da se bavim karikaturom, samo se završio u ovom videu. Bez obzira na to što su oni kao ljudi i kao karikaturisti bili već apsolutno poznati i priznati, da smo jedan mali drugačiji pristup i ugao dali njihovom angažmanu. Zrenjaninu vi nemate jedan, vi imate čitav niz ekoloških opasnosti koje niti su nasleđene, niti za njih imate neki veliki razlog, kao na primjer da imate neko ogromno energetsko postrojenje. Tu tribinu smo nazvali od ideologije do ekologije iz razloga što nijedna ta stvar nije nikakva elementarna meteorološka ili kakva prirodna nepogoda, već ljudi koji vrše vlast u Zrenjaninu, a i naravno u celoj Srbiji, su ti koji svojim štetnim odlukama dovode do toga da su nam najosnovnije stvari ugrožene. Pa ja pitam vas, Zrenjaninci, da li ste vi postali malodušni?
Da li ste malodušni ako vi 16 godina trpite da vam deca ne mogu da piju vodu? A uskoro će da vam uzmu i vazduh. Jer proizvodnja guma znači po 10% čađ. Ne bi bio ovde da ne verujem u ono što naš prijatelj Guta vodi. Novi optimizam, novi, stari, sve jedno. Ima rešenja, ustanite i govorite glasno. I sve se može promeniti. Pre godinu i po dana smo na jednom brodu sa par nevladnih organizacija napravili jednu tribinu koja se zvala Možemo li zajedno. Probali smo da stavimo na jedno posebno mesto, na jedan brod ispod mosta Savskog, ljude koji realno nisu u tom trenutku nikada sedeli zajedno na jednoj tribini. I mi smo pokušali da vidimo da li prvo oni mogu svi da sednu za jedan sto i da li mogu u jednom dijalogu koji je neophodan ovom društvu da ipak dođu do jednog zajedničkog zaključka kako doći do promene u ovom društvu. Mentalnog silovanja koje traje beskrajno dugo sad i onda sam ja tako počeo malo da, ako mogu kažem, da im vraćam, da skidam taj teret meni sa leđa. Jeste ona koja se buni, koja preispituje nešto što je u tom društvu problematično. Deseti decembar je Međunarodni dan ljudskih prava, ali je ujedno i rođendan novog optimizma. Na taj dan Novi optimizam dodeljuje nagradu koja se zove Dobar primjer novog optimizma. Naši laureati su zaista ličnosti od svakog kredibiliteta i integriteta i naša nagrada je dobila pristajanjem tih ljudi da prime tu nagradu, ali su i ti ljudi dobili jednu vrstu afirmacije kroz sve naše programe koje smo radili svih ovih godina. Poslednjih nekoliko godina od kako smo došli u Beograd, ta nagrada je dobila jedan poseban značaj. Poslednje dve godine je nagradu dobio Aleksandar Obradović, uzbunjivač iz Krušika, čovek koji je, mi smo ga tako i krstili, naš savremeni heroj, koji je svu svoju poziciju i radnu i porodičnu i ljudsku ugrozio time što je pokušao da zaštiti interese ljudi i sa kojima radi u firmi Krušik. Sa njim je takođe dobila nagradu i Biljana Stojković kao neko ko je pozvao ljude na uzbunu i pritom učinio to da svojim aktivnostima ti ljudi spasu Aleksandra Obradovića od sigurnog zatvora. Ja moram da kažem da sam ja spletom okolnosti sada na ovom mestu. Ja sam u stvari samo, eto, pukim slučajem glasnogovornik onih ljudi koji su zaista nešto uradili. Ljudi koji su našli snage da u ovom mraku nešto preduzmu, znači u vremenu kada je sve obrnuto na glavačke, kada ljudi koji su pošteni, žele pravdu, žele slobodu, su u zatvoru ili su oklevetani, a oni koji tu slobodu krše, oni se slave.
2020. godine nagradu je dobila Marka Žvaka, emisija, odnosno Dušan Čavić i Dušan Šaponja, ljudi koji 20 godina se bave ljudima sa margine, bave se problemima koji su tu oko nas, a mi ih na prvi pogled ne primećujemo, ljudi koji su solidarni, koji su politički i društveni aktivisti par excellence, iako se nikada nisu gurali među u prve redove, ljudi koji na svaki mogući način zrače optimizmom i u ovakvim vremenima. Grad Novi Sad planira da napravi džinovski, megalomanski stambeno-poslovni kompleks. Na famoznom Dunavcu Šodrošu, na obali Dunava, se planira jedna kriminalna gradnja koja bi ugrozila ne samo ekološki svet koji tamo egzistira, nego bi možda ugrozilo i same ljude potencijalnim mogućim poplavama. Ukoliko budemo imali problem sa poplavama, poplava neće uhvatiti samo Telep ili ne znam Adice, poplava će vrlo brzo stići do Tlise i mnogo dalje. Veliki događaj, velika tribina koju smo mi prvi inicirali je do te mere bila uspešna i toliku pozornost među ljudima je izazvala da smo mi napravili jednu neformalnu organizaciju koja se zove po toj tribini, po nazivu tribine, Vidi Gari ne može, da je to jedna grupa ljudi koja praktično poručuje Novosađanima da treba da kažu ne svakoj nekoj nepodopštini koja se sprema Novosađanima. Skupljeno je više od 10.000 potpisa protiv izgradnje tog nakaznog zdanja i mislimo da je to što smo uspeli da udružimo sve relevantne nevladine organizacije, istaknute pojedince, čak i političke stranke koje su stale iza naše inicijative, nešto što je najznačajnije što se dogodilo na društvenoj političkoj sceni Srbije. Naravno, taj model, tu poruku želimo da promovišemo širom Srbije. Građanke Novog Sada kroz tu inicijativu Vidi Gari ne može da napravimo jedan model, i to smo i uspeli, model građanske neposlušnosti i građanskog otpora. Mi smo sad u Beogradu dobili franšizu da možemo da kažemo Vidi Gari ne može Makiš. Takmičenje u razlikama treba da ustukne pred idejom da budemo zajedno. Ova tema treba da nas spaja, a ne da nas razdvaja. Možemo da postavimo dodatna pitanja, ne samo da li zaslužimo bolje, nego da li smo spremni za bolje i da li umemo i možemo bolje. Znači, nema te vlasti, nema tog moćnika, kada svi ustanu brane instituciju. E, tu je nešto puklo.
mora je hemisfera, u tom carstvu amatera. Ne dao ti Bog da nešto znaš da uradiš. Ja od sveg srca dajem podršku novom mandatu za Gutu i njegov optimizam i stvarno ću kad god mogu da budem deo toga. Moj optimizam je na svojoj skupštini o jeseni donao jedan manifest, manifest novog optimizma. U tom manifestu piše zašto se novi optimizam zalaže i zašto se zalagati u narodnom periodu. U najkraćem, novi optimizam će probati da probudi nadu kod građana Republike Srbije da su promene moguće, da je solidarnost među njima nešto što je potpuno neizostavno i preko potrebno i da su ljudi ti koji zajedno mogu sve.